ja sam Vlado Ferbežar, a ovo je moj ljubimac maneken. On nije jedini prasac na mome imanju. Ovdje ih imamo ukupno 1500 grla, crne slavonske svinje i križanca. U ovom poslu najbitnija je ljubav. Ako želite kvalitetno meso, morate jako paziti na prehranu. Mi im svakoga dana kuhamo tikve buterice koje posebno obožavaju. Zato je meso koje daju vrhunsko, a mesnim prerađevinama nema premca. Bez konzervansa, bez laktoze, bez nitrata. Kad u Kauflandu vidite da je od Ferbežara, onda znate da je domaće. Provjereno najbolje i najukusnije.